Jak vetar odneo je deo limenog krova u osnovnoj školi Miroslav Antić u Nišu. Nastava je bila u toku, ali nema povređenih, kaže direktor Miloš Stanković. Jutro su u prepodnevnoj smeni desilo se usled vremenske nepogode, odnosno jakog vetra, da je deo krova podignut sa zgrade i da je ostalo ogoljena konstrukcija, odnosno staklena površina koja se nalazi neposredno ispod krova. To su limene ploče. Nije bilo povređenih, načinjena je materijalna šteta, ali nije bilo povređenih, tako da nije bilo opasnosti te vrste. Zbog bezbednosti dece nastava je prekinuta. Nastava je prekinuta zato što se ispod limenih ploča nalazi staklena konstrukcija koja usled jakog vetra i usled vibracije samih limenih ploča može da se ošteti i da se sruči u učionicu i iz tog razloga smo prekinuli nastavu, a čim izvršimo sanaciju tog dela krova koju očekujem u toku dana i za vreme vikenda, nastavit ćemo sa nastavom. Ovo je prvi put, koliko ja znam, da se ovako nešto desilo. Inače, jedan deo krova je saniran avgusta meseca, neposredno pred početak školske godine, a ovo je stari deo krova koji je, nažalost, pretrpeo posledice posle ovakvog nevremena. Ukoliko tokom vikenda krov bude popravljen, nastava će se od ponedeljka odvijati normalno.